Tačka povratka je organizacija koja je most između srpskog društva i naše dijaspore, a ovo je naš podcast. U njemu ćete čuti priče naših ljudi koji žive u inostranstvu, naše dijaspore, međutim i naših povratnika i uspešnih individualaca i timova koji stvaraju u Srbiji. Danas imamo zadovoljstvo da razgovaramo sa Markom Dvojakovićem, koji je nakon završenih osnovnih studija ekonomije u Beogradu i kratke karijere u bankarstvu, odlučio da pojuri svoj američki san. To ga je dovelo ni manje ni više do najluksuznijeg hotela sa Forbesove liste u Severnoj Americi i imali smo priliku sa njim da porazgovaramo o tome kako je izgledao njegov odlazak, ali i povratak, šta su mu bile motivacije da se otrgne u beli svet, ali koje su to sitnice koje su mu nedostajale iz Srbije dok je bio u Sjedinjenim Američkim Državama. Uživajte u epizodi koja sledi. Marko, dobrodošao. Mnogo mi je drago što si odvojio vreme da danas budeš sa nama u ovom još jednom izdanju Tačka povratka podcasta. Imali smo priliku se upoznamo pre nekoliko godina, drago mi je da sad zapravo sa jedne distanci iza tebe nakon povratka u Srbiju možemo da porazgovaramo o nekim stvarima koje verujem da će velikom broju ljudi koji nas redovno slušaju i nekim novim ljudima koji će nas otkriti sa tvojim epizodom biti uživanje da čuju i da se možda pronađu u tome, a i možda da čuju neke stvari o kojima pre nisu razmišljali. Pa bih ja voleo da ti zapravo prepustim palicu da nam se ti predstaviš ukratko, a onda da čujemo i kako je to Marko postao novi termin, cirkularni migrant. Tako je. Hvala Uroše pre svega na pozivu. Moram da kažem da sam veliki fan emisije pre svega i da bi u tom smislu i meni negde pomogla da sam imao u vreme kada sam prvi put išao za Ameriku. Moje ime je Marko i po struci ja sam ekonomista, diplomirani i iz Beograda sam. Prvi odlazak u Ameriku je bio 2016. godine. Ne znam da li želiš da prođemo nekako kroz... Mi nemamo, nemamo zadatu strukturu sa te strane. Ja sam uvijek nekako, otvoren da čujem. Meni je zapravo uvijek zanimljivo, sad, možda možemo napravimo korak unazad u odnosu na, u odnosu na tvoj prvi odlazak u Ameriku. Ono što ja znam, naravno ispravim mojim tako grešim, ti zapravo dolaziš iz porodice cirkularnih migranata, jel? Uslovno rečeno. Tako je, pre svega. Tako da nekako put je nek putovanje, odnosno život u inostranstvu ili rad u inostranstvu je nešto što ja bih rekao je kućna kultura. Ne samo ako pogledamo tvoje roditelje, nego ako pogledamo i braće i sestre, jel? Jeste. Tačno, pre svega, moj otac je dugi niz živao u Francuskoj, nakon toga sestra je studirala u Parizu i brat u Milanu posle toga. Tako da svi oni bi tehnički mogli da budu gosti podcasta sutra. Negde s tim u vezi sam se ja tako odlučio na svoj odlazak, samo što on nije bio usko vezan za studije, nego naprotiv, ja sam završio studiju u Beogradu, nisam imao potrebu da odlazim, ali ona se javila negde, da kažemo, posle mog prvog radnog iskustva koje je bilo u banci. Je li to bio jedan reality check posle fakulteta da shvatiš kao da je vizualizacija onoga što ti imaš kao percepciju ekonomije, onda u trenutku kada prođeš sistemski to? Da, definitivno neki reality check da sam ja skapirao da posle dve godine rada, u godinu i po dana rada u banci, nisam ja za to, nisam skrojen za to, trebaju mi ljudi, trebaju mi dinamična sredina i u tom nekom smislu sam se ja odlučio da se prijavim na program Work and Travel i da odem za Ameriku. To je bio, dakle, prvi neki korak. Reci mi u tom trenutku, znači ti si već završio fakultet, radio si u banci, jel nisi imao problem da dobiješ vizu za Work and Travel? To mi se palo na pamet, vidiš, pošto znam da je to uglavnom bio neki kamen spoticanja ako si već završio faks. Da, jeste, ali sam se ja prijavio na petu godinu studija, odnosno na master. Upravo zbog toga da bih dobio... E, dobro. Da. Tako da si formalno bio student. Formalno sam bio student, jesu. Super. I moram da priznam da negde su se kockice poklopile tako da je meni bilo, u smislu godina i nekog pogleda, dobar moment tada što sam otišao. Jer gledam gomila naše dece ode sa 18-19 godina na taj program i oni ne mogu u potpunosti da ga iskoriste, po mom nekom mišljenju. Ja sam otišao sa tada koliko, 23-24 godine. I potpuno sam imao drugačiji pogled. Ja sam otišao sa idejom da to iskoristim na najbolji mogući način. To je za mene bilo... Ja sam otišao sa nekim ciljem tamo. Ne isključivo da zaradim novac i da se vratim ovde da bih ga trošio. Naprotiv, novac nikad nije bio opcija. I preko jednog prijatelja ja zapravo dobijam priliku da apliciram u jednom rezortu,
koji se nalazi na severu Amerike, u Vermontu, i koji ima, nosi Forbes svojih 5 zvezdica, što je u nekom svetu kulinarstva i gostiteljstva, siguran sam da znaš, predstavlja sam vrh toga. I takođe su deo grupacije Relay Chateau. Tako da ja apliciram tu i oni me prihvataju, dolazim na jedan cirkularni, da kažemo, trening, prolazim kroz svaki department i prosto započinjem tu neku avanturu, da kažem. Reci mi sad, odluka da iz jednog Beograda, iz jednog ono, ušuškanog, naviknutog života promeniš koncepciju, ne u smislu putovanja, pošto si putovao kao mlado dosta, ali putovanje u smislu kao to je sad neki prvi ono odlazak u svet gde ti kao nekako sam si ono, sam si svoj na svome, jel? Jel imaš moment, jel imaš sad neki moment da sedaš u avion, jel imaš neki ono strah, razmišljanje ili je ono više uzbuđenje to sve, jel imaš uopšte neka preispitivanja u trenutku kada odlaziš, to me zapravo baš interesuje, pa, ono, koji da. Je mindset kada ono, kad si spakovao si sad ti ušao u avion i kao sad nema više povratka, kao to je to. Šta da, tačno, mislim, imao sam prilike da putujem stvarno i uzduž i popreko po Evropi, ali ta Amerika nekako ostala, da kažemo, nedosanjani san. Pogotovo što sam nekako odrastao na toj Amerikani i celoj njihovoj kulturi, ja sam pošto poto želeo da odem tamo. Uzbuđenje, više nego strah, uzbuđenje, kroz sport sam isto putovao dosta, navikao sam na to, ali bilo je pre svega uzbuđenje s tim što je to u tom trenutku za mene emotivno jako specifično, jer mi se najbolji prijatelj borio sa rakom i nažalost se nije izborio i ja odlazim u Ameriku koja mi sa te strane i dolazi kao neki beg od realnosti i beg od svega. Tako da kažemo, ta prva godina dosta bila emotivna. Dosta emotivna i nekako je sve dobilo drugi smisao, da kažem. Ne znam da li me razumeš. Apsolutno, ali da, ja bih razmišljao sad zapravo nečemu što smo imali prilike sa nekolicinom ljudi koji smo imali priliku što da porazgovaramo van podcasta, što na samom podcastu, je da ta odluka o odlasku, kada je posmatraš sa distancom vremenskom i životnom, nekako uvek shvatiš da je bilo mnogo više faktora o kojima možda nisi razmišljao, znaš. I onda je taj nekako, to što si napomenuo, da si zapravo hteo da se ono odvojiš i od jednog ono negativnog iskustva životnog i da u tom smislu napriš neku distancu, to ti sigurno nije bila ključna motivacija za work and travel, ali verovatno deo te kompleksne odluke koju kad gledaš ono iz različitih ćoškova u različito vreme, ja bih rekao da se tu uvek otkrije neki novi aspekt, tako da mi je s te strane bilo jako zanimljivo kad si to rekao, onako mi je ostalo u... Jest, apsolutno, mislim, zato kažem emotivno i pre svega neko uzbuđenje, ali opet išao sam sa tim i to je neka stvar o kojoj ja neretko zapravo ne tako često volim da razgovaram i onako staromodno to tovarim u sebe, ali bilo je tu negde, tako da prva godina je u suštini jako emotivna, ali rad i disciplina i nekako razmišljajući o svemu tome, to je moralo da dobije viši smisao. I onda ja potpuno pristupam tome iz drugog ugla, dolazim tamo, u jednu radnu sredinu gde dani od 14-15 sati nisu ništa neobičajno. I na neki način se dokazujem, očigledno radim nešto dobro i izazivam u njima želju da naprave poziciju za mene. Tako da su mene oni sponzorisali, pravili su case sa advokatima, kako to već funkcioniše, da se objasni zašto baš ja, ne američki državljanin. I oni sponzorišu onda nakon mog povratka u Srbiju, sledeće godine oni sponzorišu moj povratak nazad u Vermont. Ja mislim da to možete, to je sad ono bitno za, da se napravi jedna mala distinkcija. Tu znamo veliki broj ljudi koji ode na work and travel upravo zbog toga. Ode par meseci, odredi sezonski posao, vrati se bez neke ideje za karijernim dokazivanjima. Ti si zapravo iskoristio jednu potpuno drugu formu sezonskog posla da napraviš sebi priliku, karijernu priliku, to se i desilo, ali je velika stvar zapravo da te jedan takav lanac sponzoriše za vizu, zato što se to u načelu radi baš za ljude bez kojih ne možeš nikako drugačije. Tako da nije mala stvar, jer to je nekako, mislim, znam da se nećeš sam hvaliti, ali nije mala stvar da zapravo dobiješ takvu neku priliku, odnosno znam da je za to, ako je radni dan bio 13 sati, verovatno si 14 plus ili 15 plus mora da uložiš da bi se to na taj način vratilo. Apsolutno, apsolutno, i ono što je zanimljivo je što naši ljudi,
kada ih vidiš preko, nekako bude ti žao, zato što oni i tekako mogu da, da funkcioniš u sistemu, i tekako mogu da se ponašaju po pravilima, i tekako mogu da se izdvoje od svih ostalih. A zašto onda to nije slučaj ovde? Mislim, ja sam se to konstantno pitao, ali ja sam se na taj način upravo izdvojio. Bio je managing partner koji je vodio sve to. Moj životni mentor, pre svega, i kroz delikatne situacije u životu mi je pomogao, ne samo poslovno, pričamo i lično. Nekako ostvariš odnos sa njim i sa generalnim menadžerom Michaelom, da oni mene sad posle podcasta pozovu da sednemo avion, da im pomognem dva dana rada, i ja bih to uradio. I to je ono što je lepo u tom odnosu i u stvaranju istog odnosa. Reci mi, ok, koja je bila pozicija na kojoj si radio, ili možda da ono, sad, da neko približimo taj, ja mislim da zapravo tu sad postoji raznih nekih zanimljivih stvari, i verujem da kao resort tog profila nosi sa sobom zapravo ono jedan niz tajni, zanimljivosti i tako dalje, i znam da zbog profesionalnosti gomilu priča ne smeš da ispričaš, ali sam siguran da postoje bar neke situacije koje možeš malo da nam preneseš, ili ja mislim da zapravo, iako imamo možda naše ljude koji rade na takvim mestima, takvih mesta nema mnogo na ovom svetu, pa u tom smislu sigurno postoje neke stvari koje su specifične, čak i vratno u cijelu Severnoj Americi za mesto kao što je to. No, apsolutno, apsolutno. Ja volim i ponosno da kažem da sam bio deo tima koji je ostvario najveći broj bodova na toj Forbesovoj čuvenoj inspekciji. Prolazi se 500 i nešto tačaka treninga, mislim, to je neverovatno, zaista. I oni su prošle godine pokupili nagradu za najbolji hotel na svetu od strane Forbes, što je neverovatno. Dalje od toga ne postoji, dalje nivo nema. Moja pozicija je bila hotel menadžera, dakle, bukvalno su iskrojili za mene. Ja sam sa svojih 25 godina se vratio i dobio tu poziciju. To i dan danas smatram svojim najvećim uspehom u karijeri do sada. Bila mi izuzetna čast da budem deo tima, znači bukvalno se govori o 4-5 ljudi koji su takozvani steering committee, koji vode organizaciju, i ja sam sa tako malo godina bio tu. Naravno, zbog NDA-a ne bih smeo da pričam dosta toga, ali ima gomila zanimljivih priči, od kojih je ta da smo mi konstantno očekivali te inspektore. Malo-malo neki par se pojave i koji su ti inspektori. I onda ceo tim, ceo resort razmišlja o njima, gde smo imali jedan par koji se kasnije ispostavio da uopšte nisu inspektori, nego jednostavno su... To je neki uzvišeni koncept all inclusive-a, gde se uopšte ne pominje all inclusive. Mislim, samo mesto se zove Twin Farms. Znači, reč je o dve farme. Na prvi prizvuk ne zvuči uopšte ekstravagantno, ali verujem mi da jeste. I tako su oni sve zahtevali jednu stvar za drugom, za trećom, da bi to kulminiralo u tome da su tražili mašinu za šećernu vunu da im se donese u sobu. I sad mi sedimo, znaš, onako uroše, i razmišljamo, gledamo svi u Michaela, koji je generalni menadžer, treba da donese tu odluku. I ja ga pogledam, rekao, Michael, nećemo valjda stvarno ovo da radim. Me pogledao, nasmeo se, dao mi ključeve od kola, rekao, idi u Boston, pokupi mašinu za šećernu vunu. I mi smo im to isporučili u sobu. Free of charge, free of sve. No dobro, ali koliko košta spavanje u sobi kao što je njihova? Zato ta usluga sigurno... Da, opravdava i tekako taj trošak. Mislim, najjeftinije sobe su od 1800 dolara po noći do 4500. Tako da... A pretpostavljam, ako se ide u neki apartman ili već neki ono luksuzni, da pričamo o noćenjima koje su desetine hiljada dolara. Da, doslovno je tako, i postoji 10 kuća koje su po šumi, to je 300 hektara šume, onako jedan raj. I to je zanimljivo, dosta Njujorčana i ljudi iz Bostona upravo traži beg tamo, povezuju se nazad sa prirodom na taj način. Meni je recimo fascinantno, sad jako se ne varam, vi ste imali šefa koji ima Michelinovu zvezdicu, odnosno koji je imao to Michelin iskustvo kao neko ko priprema hranu na ono, najvišem svetskom nivou, kao šefa koji radi u kuhinji hotela. Koje je bilo sad tvoje iskustvo kao neko ko ono, isto foodie, voli hranu kao ja? Kakav ti, za početak, kakvo je iskustvo da sve te stvari možeš, crtica moraš, da probaš pre nego što uđu u standardnu ponudu, i da li ti je bilo teško? Nema tu standardne ponude, znači svaki dan se rotira jelovnik, svaki dan šef radi menu meeting i svaki dan probamo nešto novo. I sve to mora biti lokalno, od farmi koje su pored puta, i prosto daju veliki značaj tome, veliki prizvuk se daje tome. Sve mora da bude u radijusu od nekoliko kilometara, organsko, free range. Mislim, mi nismo svesni bogatstva koje imamo ovde. To je vjerojatno zasebna tema, i hrana mi bila kasnije jako onako jedan težak faktor života u Americi,
ali ovamo, da, nevjerovatna privilegija. Mislim, probao sam stvari za koje nisam znao da postoje, a kamoli nešto više. I kuvar kao takva pozicija je potpuno redefinisana u Americi. I to je se desilo unazad 10 godina, ima tome. Mi kaskamo za tim. Kuvar je prosto deo top level managementa. Znači, on je jedan od 4 ljudi koji upravljaju organizacijom. On organizuje ceo dining room, celu kuhinju, poručuje sve što mu je potrebno, on vodi sve to. Dakle, on je integralni deo te organizacije i za njih se smatra, bez ikakvog problema će ostaviti kapu sa 3 Michelinove zvezdice da bi prešli u Relaysha, to Forbesovih 5 zvezdica. Imaju neograničen budžet, odlične uslove i upravljaju velikim timom. Da, ali ja verujem da tu postoji ona razlika da li neko kao ko je profesionalni kuvar i koji napravi možda neku svoju priču sa sobstvenim restoranom, zapravo želi da preuzme taj menadžerski moment. Ja verujem da tu zapravo postoji, odnosno mora da postoji jedna dodatna vrsta ambicije. Znaš, poznati su kuvari koji su imali potrebu za onim celebrity statusom, od Gordona Ramsaya do Jamie Olivera, koji su nekako od kuvanja zapravo sebe pretvorili u što u reality, što kao ono TV zvezde ili ono online internet senzacije. Ali verujem da je ovo zapravo jedna dodatna vrsta ambicije gde ti, kao što si rekao, postoješ top level management. Jeste, ne, u pravu si, to je razlika. Mislim, oni rade zajedničke večere, pa su nam tako dolazili upravo kuvari iz Michelinovih, odnosno restorana koji nose Michelinove zvezdice, i radili su zajedno. To je spektakl, to je vatromet za foodije. I postoji nešto što se zove chef's dinner i jedeš u samoj kuhinji. To je bila noćna mora za operacije, zato što ne sme se psuje, ne sme da se dere, sve mora da bude tiho, podmazano i savršeno, zato što ljudi upravo sede u kuhinji tu jedu. Ali to je spektakl, imaju 9 do 10 različitih korseva, upareni sa vinom sa liste za rezerve, na kraju se svi potpisujemo na jelovnik. Ne pamtim da sam video jednu osobu koja je izašla sa chef's dinnera da nije bila oduševljena, znači oduvana bukvalno. I sad, aj sad da se vratimo na Marka. Ti si neko ko sad ima to iskustvo, radiš taj broj sati, postoji ono prostora za tebe da se karijerno razvijaš. Šta se menja, aj ovako, za početak 6 meseci, ono, 6 months in, šta je tvoja, kako je tvoja drugačija percepcija odnosno na ono kako si ti zamišljao svoj američki san i svoj američki život koji u tom trenutku živiš? Jel imaš tu neku diskrepanciju koja te... ono, nešto onda, nešto što tu malo mozgu, onako čačka i... Apsolutno, i ja to nekako delim, sad opet to je moje iskustvo, mislim, možda će se neko pronaći ovde u tome, možda neko neće, ali ja to delim na profesionalno i lično. Profesionalni aspekt je, ne mogu da kažem, bio skoro pa savršen, ali taj lični aspekt onda počinje da pati. Nemaš s kim da deliš te uspehe, nemaš s kim da se družiš, taj novac koji zaradiš ne možeš ni za svoje pojmove adekvatno da potrošiš. I, da kažemo, u tom smislu kvalitet života počinje da trpi donekle. Ja lično kao foodie, meni je falila srpska hrana, to moram da budem otvoren, apsolutno, jer konstantno jurnjava za nečim što je organsko, free range, mi se smučila. Ali hrana i taj lični aspekt su definitivno bili veliki faktori u prvih 6 meseci nekog života. I pride u Vermontu je zaista zima ekstremna, znači traje 6 do 7 meseci i temperature idu od minus 15 do minus 30 bez ikakvih problema. Da, to su zapravo malo drugačije ono vremenski uslovi na koje smo mi navikli u kontinentalnoj Evropi, mislim, to tako, su oni tako. Neki ekstremi koji nisu deo, kako da kažemo, ono, nama svakodnevnica, ono, mi takav decembar i januar nikad nismo imali i vjerojatno nikad nećemo, imajući u vidu globalno otopljavanje. Ali reci mi sad, U kom trenutku to što je negde u, ono, u pozadini počinje da dobija, ono, gde ta ono, pozadinska buka počinje da bude simfonijski orkestar? Kad se te stvari menjaju? Dobro si rekao, 6 meseci je dobar period nakon kog kreću da ti se javljaju sve tako neke nostalgične misli, da kažemo. Pomoglo je to što obilazila me porodica, brat je došao, gde je zaprosio i devojku tadašnju, sada verenicu, sa kojom mi čeka dete, mnogo lepih stvari ti se desi tamo, pa ti nekako prebrodiš to, ugasi se taj mali požar, znaš, dođe on, pa posle njega dođu otac i majka, provedeš njima neke lepe trenutke i proradi nekako u tebi onaj Srbin za kog nisi ni znao da imaš, znaš, ja sam se uvijek čudio tome, nekako trudiš se da im pokažeš sve, da njima bude ugodno, ja sam trčao levo desno, da njima to bude neverovatno.
nekako, znaš, hoćeš da, da im bude savršeno. I, ovaj, i tako, oni su mi pomagali, ali nakon što su, eto, oni otišli, taj prvi period, onda se već bližimo godinu dana koji se premašuje, je zaista počinje da bude sve izazovniji i izazovniji. Pa dobro, i sad, kako ti, ako to sad posmetraš iz perspektive neke karijere, ti sad u Beogradu, ti se vratio, šta se dešava da zapravo tebi pomogne da nakon odluke ja idem da sanjam moj američki san u Americi, u tom jednom high-end biznisu koji je, kako da kažem, ono, ti si nekako zapravo, tebi je prva stanica u Americi bila jako visoko, ja bih rekao, u smislu postoji malo stvari na tom tržištu što bi ti nakon toga mogu da iskusiš, osim da zapravo rastiš u senioritetu u okviru istog lanca. Tako da pretpostavljam da i to negde imalo ovaj uticaj na odluku, ali reci mi kad ti zapravo donosiš odluku da možda nešto treba da promeniš i da to mesto, bez obzira što je karijerno fantastično, tebi zapravo ne daje uslove za ono što ti očekuješ od života. Tako, tako je. Mislim, lepo si to formulisao jer je zaista i bilo tako. Moja sledeća stanica, ideja mog mentora je bila da provedem još neko vreme tu sa njim, da bi me on uformio ili kako on voli da kaže, da mi da brzi kurs, da ja sutra mogu da vodim jedan lanac u okviru Forbesovih 5 zvezdica. Mislim, to su jako male imanja. Mi pričamo o 20 smeštajnih kapaciteta, tako da je pažnja za detalje nečuvena. Čekaj, 20 smeštajnih kapaciteta, koliko ima ljudi koji rade servis? Oni su jedini koji u Americi imaju proporciju 2:1, tako da na 40 gostiju, što je maksimum, ti uvek imaš 80 zaposlenih. Mislim, to je nečuveno za Ameriku, jer njihov radnik je mnogo skuplji u Meksiku ili dalekom istoku, to je moguće, a za Ameriku je to nečuveno. I u tom nekom smislu, zaista neverovatno iskustvo. Ali imao sam podlogu da i dalje napredujem u tome. Moja sledeća stanica bi trebala da budu Havaji, tako da neverovatan kontrast sa takve zime na ostrovu kom svi maštamo da idemo i da ga vidimo. Ja bih zapravo radio tamo, ali ta želja za porodicom, za prijateljima, za povratkom definitivno prevlađuju meni. Ja povlačim okidač, znači sad tu smo na nekom periodu od preko 2 godine, gde sam shvatio da ne mogu, prosto ta želja je bila u meni previše jaka da se vratim i zaista mislim da nisam donao pogrešnu odluku sa ove tačke gledišta. Iako mi mnoge stvari nedostaju, naravno, ali nemam onaj moment da se pitam šta bi bilo da sam, ne, kada se osvrnem, zaista sam ponosan na ono što sam uradio i odnos, pre svega, koji sam napravio, jer mislim, taj oproštaj, mi smo svi imali suze u očima kada sam se pozdravio s ljudima koji tamo radi preko 20 godina, tako da zaista nekako da kažem je sve to bilo u skladu. Reci mi, to smo se u nekom trenutku pre podcasta smo imali priliku da pričamo i toga se sećam kao nečega što me onako ostalo napravio sam mentalnu belešku i da o tome obavezno porazgovaramo. Desilo ti se prvi put da o Beogradu ljudima i nekim random stvarima, potpuno nasumičnim stvarima zapravo u Beogradu, razmišljaš i setiš ih se da ti kao da budu stvari koje ti nedostaju. A sad kao porodica, prijatelji, hrana, to su stvari koje zapravo su, da kažemo, ono neko sveto trojstvo u smislu onoga što nekako i znaš da će ti nedostajati u trenutku kada odlaziš. Ali šta su stvari koje su ti se desile dok si u tog jednom od najboljih hotela u Severnoj Americi, vjerojatno jednom, odnosno najboljim hotelom na svetu po Forbesovoj listi prošle godine. Šta ti se desi da ti nedostaje kada je Beograd u pitanju? Koje su to kao sitnice koje su bile? Da, čudno. Zaista mozak ti to je. Ja preporučujem svima da odrade tako neko iskustvo i mlađima i sad nije bitno da se izmeste potpuno iz svoje zone komfora, jer će biti jedna vrsta samospoznaje koja se meni desila. Mislim, ja sam uhvatio sebe da razmišljam o kiši u Beogradu. Ja sam hteo po kiši da šetam i da se prošetam starim delom Beograda, Dorćolom, kroz Makedonsku, da se popnem gore. Neverovatno, mislim, uhvatio sam sebe, dok sam bio ovde ne bi nikad pomislio na to, ali sam tamo iz nekog razloga o tome razmišljao. I neverovatno je kako su na mozgovi povezani na drugačiji način. Mislim da ti pomogne, vratno, svako putovanje tog tipa, čak i kad odeš na kraće, pomogne ti da presložiš nekako prioritete, a onda možeš i životne prioritete da presložiš kada odeš na tako putovanje. I to što si rekao, znači, da samo spoznaje, to je nešto o čemu mi generalno jako malo razgovaramo, nažalost. Jeste. To je moment u kome ti shvatiš da kada si otišao, ti tek tad otkriješ neke aspekte svoje ličnosti koje uopšte nisi shvatao da su fundamentalno bitne za tvoju sreću, znaš, i onda tu negde
ja mislim da to šta su činioci tvoje sreće i ovde nekako kada odeš staviš tu pod lupu i ovaj nekako uveličaš to na jedan potpuno drugi način, to je barem bilo moje iskustvo. I zapravo kad se vratiš imaš drugačije razmišljaš o nekim stvarima. Za početak razmišljaš o nekim stvarima o kojima nisi razmišljao pre. Jest, jest, tačno i zaista mislim da ovo što vi radite je sjajno, jer imao sam priliku dosta naših ljudi tamo da upoznam. Pre svega sam puno vremena provodio u Bostonu, koji mi je bio oko 2 sata vožnje, tako da svaki slobodan dan sam tamo bio. I upoznao sam dosta naših ljudi, što slučajno, što onako preko nekih prijatelja. Moram da priznam da, mislim da je to neko i pomenuo na podcastu pre, gotovo svako ima neki plan i ideju da se vrati. Znači, ja nisam upoznao ni jednu osobu koja mi je rekla nemam nameru da se vratim. Svako ima neku varijantu, da li će to biti kroz raniju penziju, da li će da prodaju kuću, da li će da naprave nešto, da ostave trag, pa da se vrate, nije bitno, ali svako ima neku ideju da se vrati, to je nekako mi ostalo onako urezano u mozak. To su ljudi koji nama, to su zapravo ljudi sa kojima mi želimo da komuniciramo, odnosno ideja ovog podcasta između ostalog je nastala tako što smo shvatili da je nedovoljan broj ljudskih priča u javnosti koje se bave upravo nekim ono internim motivacijama za odlazak i za povratak i da ne pričamo dovoljno o tome šta sve ta odluka čini. Uvek pričamo o nekim sumarnim brojevima, koliki broj mladih je otišao, koliki broj mladih se vratio, da li je uspeh da odeš, poraz da se vratiš i ta nekako, kako da kažem, postoji jedan prosto uvreženi narativ kojem fali jako mnogo boja, jako mnogo slojeva i mnogo zapravo pravih ljudskih priča i mi sa ovim, meni je mnogo drago što si tu danas, jer mislim da ljudi nekad odlaze trbuhom za kruhom, nekad odlaze zbog naučne karijere, nekad odlaze zbog stručne karijere, nekad odlaze da bi prosto doživeli život van granica Srbije, šta god da je motivacija. Vrlo je zanimljivo da skoro svi imaju vrlo slične razloge za povratak. Tačno, tačno, i slažem se, mislim, nevjerovatno je to koliko slojeva tu postoji, mislim, ni sam čovjek nije svestan toga. I mislim da ovaj podcast i ovo što radite zaista ima smisla i ko zna, možda će se neko pronaći u mojoj priči koja je, da možda sam jedan od najdaljih povratnika koji ste imali u emisiji, mislim, to je maltene sever gore, ne znam da ste imali Aljasku ili neki vrh Kanade, ali eto. Imali smo Kanadu, ovi Marin se vratio iz Kanade, tako da jesmo, Kanadu jesmo imali, ali da, što se tiče Amerike, ovo je verovatno najsevernije što smo imali sa ove strane granice, ali imaš jedna stvar koju sam isto sebi pribeležio da bih voleo da o njoj porazgovaramo. Tvoje iskustvo rada u Americi karijerno je zapravo bilo vrlo ispunjavajuće. I finansijski, u smislu mogućnosti za neko dalje napredovanje, ali si ti ipak odlučio da ta iskustva spakuješ u, verovatno ne samo jedan mentalni kofer, nego više njih, i da se vratiš u Beograd. Da li si u nekom trenutku nakon povratka imao onaj moment, da li sam napravio najgluplju odluku u životu? Ne u nekom. Ja kako sam sleteo i stigao u Beograd, ja 2 dana sam potpuno odlepio. Meni nije bilo ništa jasno. Jer sad već u tom trenutku ja dugo nisam bio. I vraćam se, meni je sve čudno. Sve mi je drugačije i ne samo fizički ono što vidim, nego i osjećaj iznutra, ali srećom to se sleglo. I ono što je važno je što ja održavam te odnose. Do dana današnjeg sa tim ljudima sa kojima sam sarađivao se čujem. Neki su došli da me obiđu i to su takođe zanimljive priče. Bile su mi 2 koleginice, Jennifer i Randy, gde ja to uvek volim da napomenem. Jennifer, njeni roditelji su iz države Washington. Svaki dan su je zvali da je pitaju je li bezbedna, je li dobro, je li... doslovno svaki dan, da bi ona nekog 6. dana rekla kao mama, dosta, osjećam se bezbednije ovde nego što sam se ikada osjećala u Americi. Aha. I to je bilo onako da ljudi skapiraju da je to vrlo dvosmerna ulica i mi imamo tendenciju da težimo ka tome da to shvatamo kao trava je uvek zelenija. Ja sam prvi idealizovao tu Ameriku. Prvi put kad preletiš taj okean, shvatiš da to, verujem da si i ti imao slično iskustvo, shvatiš da to uopšte nije prvo tako daleko i da je to sasvim svet, kao i kod nas, pun kontrasta, pun različitih stvari, ništa tamo nije idealno, daleko od toga. Vidi, seksi grad, fali i pacovi, znaš, meni je prvi odlazak, znaš, ono, meni odlazak u New York bio fascinantan upravo zbog toga što sam bio pod onom, aha,
nikad u životu nisam vidio ovoliko velikog pacova, a u Njurku sam vidio mnogo više od samo jednog. Tako je. I moment u kome je to zapravo za ljudi koji prolaze jedna potpuno normalna stvar. Da sam se ja sam se osjećao kao da sam ja jedini koji vidi pacova, a zapravo samo jedini koji se nije navikao da to bude ono dnevna stvar. I ja mislim da zapravo ono što, ono, kako da kažem, ne shvataš koliko neke stvari koje ne primećuješ, a su ti prosto deo svakodnevnice, koliko čine neki kvalitet života. Ja mislim da tu često postoji ta, da kažem, ono raskorak između onoga šta je tvoje očekivanje i idealizacija nekog mesta kada odeš, ali šta je to kada se vratiš? Znaš, sigurnost je recimo jedna od stvari koja je užasno bitna. Ja, u Njujorku dopustiš ono klinca od 16 godina da se vraća kući sam, sve iako je na Manhattanu, ima dve trećine tog Manhattana zapravo ne bi bile bezbedne. Tako i je. Postoji velika šansa da se to dete ne vrti kući. U Beogradu ta vrsta bezbednosti, ja bih rekao da je na mnogo višem nivou. Znaš, što je bitan deo kvaliteta života. I sigurno postoje, naravno, i različiti, ono, svako ima neki svoj mehur u kom se kreće, jel? Beograd je tu isto, verovatno nije različit, ali ajde sad da se vratimo sad na ovu moment, vratio si se i sad si u Beogradu i kao dva puta sam udahnuo i kao šta radim ja sad dalje? Dva puta sam udahnuo, tako je, i krenuo da se malo vraćam, jel tako, u beogradski način života. Ali to nije dugo trajalo, ja sam se brzo zaposlio kao operativni direktor jednog hotela na Vračaru, koji takođe nosi 5 zvezdica, da ja možda nisam ni bio svestan svog prethodnog radnog iskustva, maltene su me oni ščepali čim sam se pojavio na tržištu rada, gde je bilo onako jedno pomešano, da kažemo, radno iskustvo. E tu dolazi onaj malo sudar realnosti tog profesionalizma koji si imao tamo, naspram profesionalizma ovde, gde je, kažem, pomešano jedno iskustvo. Ja sam zaista pokušao mnoge stvari da implementiram, ali mi smo nekoliko godina unazad u odnosu na hotelirski svet zapada. To je naša realnost jednostavno. Drugačiji su vjerojatno i budžeti. Tako je. I vjerojatno ni veliki broj hotela u Americi zapravo ne možete isprati taj standard koji je tebi bio deo svakodnevnice, ali sigurno ima i toga da je mentalitet drugačiji. Koliko je tebi sad... Koliko si više primjećivao od neke stvari koje su, ajde da kažemo, ono deo našeg nacionalnog DNK, što u pozitivnom, što u negativnom smislu, da, u odnosu na period pre odlaska u Ameriku? Pa dosta, dosta. I mogu da ti kažem da, na primjer, jedna od stvari koja mi najviše nedostaje jeste dijalog. Dijalog je u Americi normalna stvar i ja bih voleo da to kod nas zaživi vremenom. Ja verujem da će naše generacije i mlađi to doneti. Ali prosto dijalog je tamo sastavni deo rada. Da li između najnižeg nivoa radnika do najvišeg, do top level managementa, dijalog je ključan. Nije bitno da li si ti housekeeper ili server, ti ćeš pričati sa vlasnikom, sa menadžerom, nije bitno, imat ćete dijalog, dok je to u Srbiji više monolog i to je ono što sa čim ja sam imao najveći problem. Nekako tvoje ideje se odbiju ili jedan zid, koji sa druge strane je monolog i ništa više. Ali ja verujem da će se to promeniti, to mora da se promeni zapravo. Ja mislim da ima i timova koji već radi kod nas posebno povratnika, to je ono što je nama isto bilo iskustvo u razgovoru sa ljudima, koji su vratili i ovde su krenuli neku svoju priču i došli su upravo sa tom idejom. Moja kancelarija je uvijek otvorena, uđi kad god želiš, treba da razgovaramo o svemu što ti misliš da je bitno za ovu kompaniju, jer ti sastavni deo ovog mehanizma. I ako ti nisi dobro, ostali ne mogu da budu dobro. I to je jedan mentalitet koji, ja bih rekao, sve više otvara vrata. I otvara prostora upravo to za dijalog, ali za razgovor i za možda čak on razgovor između više strana u isto vreme. Sad kad si ovo pomenuo, setim se te jedne priče koje si mi ispričao, da si imao situaciju u kojoj čovjek koji je zapravo ono, ključni čovjek u hotelu dolazi u kuhinju i shvata da sudovi treba da se operu, stavlja kecelju i... Tako je. I bez problema to radi. Mislim, zaista nevjerovatno. On je managing partner, dakle on ne treba da učestvuje u operacijama. On sam odlazi kroz courtyard u kuhinju da napravi sebi kafu i u tom trenutku on zapazi da nema dovoljno... Da dishwasher se nije pojavio tog dana, on stavlja kecelju i kreće sam da pere sudove. Se ja posmatrao zaposlene, njihova produktivnost skače 30% momentalno. I to je zaista lepo videti. Mislim, oni vode primjerom i bave se energijom ljudi, dosta pridaju značaj tom aspektu. Zato i kažem moć dijaloga, jer prosto ja sam lično imao situacije da sam sa vlasnikom jednom godišnje
četiri porodice koje upravljaju tim rezortom dolaze na okupljanje. I jednom prilikom sam vozio jednog od njih na aerodrom, mi smo se tako lepo ispričali da je to nevjerovatno. Mi smo sat vremena, ja mislim da on čovjek više slušao mene nego ja njega, pritom ima dosta više godina od nas, i životnog iskustva i profesionalnog, on je izašao, potom je pružio ruku i rekao, Marko, hvala ti na ovom razgovoru. Ja sam bio zatečen, meni je to do tada bilo nešto nepojmljivo, znaš. I u tom i ta moć dijaloga je nevjerovatna stvar. I zaista mislim da kod nas kad zaživi u što većem broju da će to biti divna stvar. Gde si ti sad karijerno? Šta se dešava? Da li uopšte smeš da pričaš o planovima za dalje? Smejem da pričam. Dakle, posle te pozicije ja sam dobrih dve i nešto godine radio u lancu koji se zove Karizma. To su luksuzni hoteli na Karibima. I nakon toga, naravno, korona je imala veliki uticaj na moju promenu posla. Upravo 1. novembra treba da krenem u američkoj IT kompaniji koja ima sedište u San Francisku i oni su, da kažem, neki pozitivan primer ovde. Mislim, verujem da dosta ima IT kompanija koje upravo ovde nalaze za shodno da otvore sedište, ali ili granu, kako god. Ali oni su zaista dobar primer, imao sam priliku da upoznam ceo tim i bilo onako osvežavajuće. Osvežavajuće da vidim ceo tim ljudi, naših ljudi pre svega, nasmejanih, srećnih i zadovoljnih sa svojim poslodavcem. Tako da mi je to ulilo neki entuzijazam pred sam početak. Zaista onako, imao sam priliku da razgovaram maltene sa svakim pojedinačno i svi su bili onako, da kažem, vedri, srećni što su tu, srećni što u Srbiji imaju takvu priliku. Tako da, zarazan je optimizam, je zarazna stvar. Da, jeste, mi to, mislim, ne radimo, ne praktikujemo dovoljno ono zdravo smejanje i u timovima i u poslu, a možda čak i nevoljno u privatnim odnosima. Neki će reći, verovatno, zato što nemamo dovoljno razloga da se veselimo, a ja bih uvek rekao samo zašto ih ne stvaramo. Okay. Jer ja mislim da postoji jako mnogo, mi ne znamo da preuzimamo odgovornost, takvi smo kao nacija. I mislim da tu, kako da kažem, kaskamo za nekim, ono, modernim trendovima, gde kao, ajde ti pokušaj svoje malo i pokušaj da ulepšaš ovu neku stvarnost i da napraviš nešto dobro i da pomogneš nekim ljudima oko sebe. Taj efekat produženih talasa, razumeš, taj eho koji se stvara, to su najdublje pećine. Znaš, taj eho putuje i samo moraš da shvatiš da u nekom trenutku moraš ti da budeš ta prva inicijalna kapisla za neke stvari. Reci mi, da čestitamo na novom poslu. Želimo da taj osmeh koji zaposleni imaju bude nešto što će da bude ono, tvoja stvarnost počeva od 2. novembra, jel? Ako prvo počinješ. Ali ono što bih ja možda... Imamo dva pitanja koje postavljamo u poslednje vreme svima. To smo se dogovorili da budu onako malo su nasumična. Prvo pitanje je, i da ću ti da odgovoriš na koje god želiš prvo, jel? Ako ti treba neko vreme da razmisliš. Prvo pitanje je, koju knjigu si najveći broj puta poklonio drugim ljudima? A drugo pitanje je, da imaš magični štapić i da možeš jednu stvar da promeniš u Srbiji, da će se sutra probudimo i dovaže neko novo pravilo, da nečega nema, mislim, od toga da sve bude crno-belo, znači potpuno čista fantazija, šta bi promenio u tkanju ovog našeg društva? To su pitanja. Da, ajde, ovo prvo je lakše. Knjiga, jedna meni draga prijateljica mi je preporučila i onda ja volim dalje da je poklanjam. U pitanju je John Kennedy Toole, Zavera budala. Onako Jedna vesela knjiga koja služi da raspoloži. Zanimljivo je sa tačke da je gospodin Toole dobio nagradu, Pulitzerovu nagradu posthumno i to je jedino delo koje je napisao. Tako da je knjiga fenomenalna i rado volim da je poklonim. Je li prevedena na srpski? Jest. Ja baš imam i srpsko izdanje. Zavera budala, sjajna preporuka. Drugo pitanje, sad ne znam, mislim, zaista kompleksno. Ajde, dijalog sam već iskoristio, to bih volio da možemo da promenimo, ali nekako da vratimo ljudima to neko raspoloženje, taj zarazni optimizam, ne znam ni kako bismo to uradili, ali eto, magični štapić, je li tako? Definitivno moć dijaloga. Zaista, to sam tamo ostavila na mene najveći utisak i ta otvorena vrata od moje kancelarije, po znacima navoda, ja sam koristio. Opet i tamo sam bio jedini koji je to radio. I
daleko sam došao zbog toga, upravo zbog toga, i voleo bih magičnim štapićem da svi ljudi tako razmišljaju, mislim da bismo se povezali mnogo bolje i da bismo napravili zaista neverovatne stvari. Ja ću, moram da dodam, Uroše, ono što je poslednjih godinu, dve dana jako aktualno kod nas, možda sve sto ekologiji. Zaista, zaista me to boli, jer kada sam video tamo šta se, način na koji vode računa o tome, naša prirodna bogatstva su podjednako, ako ne i veće od njihovih, a zaista bi trebali da imamo mnogo veću svest o tome. Da, to je, je nejako bitna stvar. Ja sam teo se nadovežem na ovaj deo koji je vezan za dijalog. Zanimljivo je, format u kome ti i ja upravo egzistiramo je baš to. Dijalog koji treba da bude otvoren, da ti budeš spreman da saslušaš osobu preko puta sebi, da zaista ono empatski pokušaš da se staviš u njenu kožu i da razumeš kao taj neki misleni proces i šta se sve dešavalo na tom putu cirkularne migracije. Ja pretpostavljam da ti nemaš kako da kažemo, na zadatu ideju da moraš da ostaneš u Srbiji, već da uvijek postoji neka opcija da ćeš možda nekad otputovati u inostranstvo. Apsolutno. Mislim da se nadovežem na tvoje sa početka i ja mislim da zato su ljudima i zanimljivi podcasti, zato živimo u eri podcasta, jer nisu obični intervju, jel tako? Nego ljudi gledaju dijalog, znači razmena mišljenja, ako što ja slušam tebe i ti slušaš mene, i to je ono što ljudima i čak i primamljivo. Ja mislim da zato njih i uvuče forma podcasta u to da slušaju po 2-3 sata. Mislim, ja prvi slušam Joe Rogana i ostale u besvest, znači ne idem na tuširanje ako ne pustim podcast, što je možda i preterano, ali tako je. A sa druge strane, da, ja ću definitivno ostati i dalje cirkularni migrant, nadam se da će mi novi posao to omogućiti, ali definitivno sam odlučio da nemam nameru da menjam neko svoje sedište kao bazu Srbiju i Beograd, tako da definitivno dosta kretanja će biti u budućnosti, ali bit ću uvek tu. Super, meni je baš drago to da čujem, zato što postoji i u tome postoji jedna ono klica optimizma koja mislim da je užasno bitna. Kontekstualizacija odlaska iz zemlje i povratka u istu se jako često društveno prikazuje na različite načine. A na ličnom nivou tu zapravo ima jako mnogo faktora koji ne zavise ni od godine u kojoj živimo, ni od situacije u kojoj se nalazimo, ni od objektivnog stanja u zemlji, već od neke lične motivacije da se na određenom polju stvori neka oaza kojom ti upravljaš. Na koji način je tebi, pod pretpostavkom da se slažeš sa ovom mojom konstatacijom, na koji način je tebi pomoglo da sve to što si naučio i upio u Americi, ovde nekako napraviš ono jedan mali novi ekosistem? Da, mali novi ekosistem je prava fraza za to, zato što upravo sam to nekako i sagradio, jer teško je ako se uvučeš u ostale svakodnevnice, može i tebe da povuče, tako da uglavnom i u mom krugu ima dosta povratnika i nekako delimo taj pogled na svet, jel tako? To su ljudi koji te definišu, ja imam jezgro prijatelja od osnovne škole još, mislim neki i poznaješ i ti lično. Tako što je baš velika stvar, ja bih rekao da to nije standard u Beogradu posebno. Da, za mene, mislim, eto, na primjer, Amerikanci potpuno drugačije žive, jel tako? On kad završi srednju školu, upisaće dobar fakultet, mislim, ljudi ne shvataju, ti možeš da se voziš 14 sati, a da si dalje u Teksasu. Znači, on je gotovo veći od cele Evrope. Sad, da. Ako je on završio srednju školu u Kaliforniji, upisao MIT u Bostonu, on sad putuje 5 sati avionom, leti da bi završio fakultet i posle toga može da dobije posao opet negde drugde. Oni ljudi žive u koferima. Znači, od svih tih ljudi tamo, ja nisam upoznao ni jednog najboljeg prijatelja njihovog. Znači, oni to nemaju. I potpuno imaju neke površne odnose, jer su primorani da ih tako stvaraju. Tako, my friends from LA, my friends from Las Vegas, my friends from Vermont. I to je tako, to je zaista tako. I mislim, i odnos prema porodici je dosta drugačiji. Mislim, verujem da je to i obrađena tema, ali nemaju tu vezu, nemaju taj poriv da se vraćaju u porodici koliko mi imamo. Možda je kod nas i preteran, ja ne ulazim sad u to, ali definitivno drugačiji. Zato mislim da dosta ljudi se i ne pronađe u tome. Ne može jednostavno da napravi taj mehur tamo. Da je to moguće, da ljudi mogu da prave mehur kao što ga mi pravimo ovde, ja verujem da mi ne bi imali toliko povratnika, ali to je tamo nemoguća stvar. Tamo se najobičnije druženje, najobičnije kafa se zakazuje 3-4 nedelje unapred, što je nama nepojmljivo. Njima je pojam kafe, drive-thru se uzme i to je to.
Da li je to nešto ti je nedostajalo bilo ovako za kraj? Apsolutno, i mislim da taj kvalitet života kod nas je dostupan svima. To je ono što je, mislim, relativno da kažemo. Svako može da uživa taj način života. Može da uživa pauzu sa prijateljima, pauzu za kafu, da se vidi sa dragom osobom, jer jednostavno to je nešto čega smo mi satkani. Mm-hmm. I generalno narodi koji su u južnom delu hemisfere, naše komši Italijani, Grci, Španci, to je taj sličan mentalitet, pravi se pauza za ručak s porodicom, sa prijateljima da se vidiš, i to je nešto u čemu i mi uživamo. Amerikanci, apsolutno ne. To je njima nikakav nebitan faktor. Da, to su dva velika kulturna šoka kada odeš i kad se vratiš. To je ogroman, mislim, ljudi to ne razumeju. Jednostavno drugačije. I sad sve te male stvari kao Lego kockice se slažu i ti onda dobiješ ozbiljnu težinu na svojim ramenima, s kojom ne znaš kako da se izboriš, jer nikad nisi ni morao da se boriš sa njom. I onda kreneš da razmišljaš, ok, karijera i to, ali ta vaga kreće sve više i više da se pomera na jednu stranu. Meni je drago da se onda u toj situaciji kupuju povratne karte. To su, to su dobre, odnosno karte u jednom smeru nazad. Isto tako, kao program cirkularne migracije, mi nekako imamo moment u kojem posmatranje stvari koje se dešavaju i nekog, kako da kažem, nekih trendova, povratka ljudi, odlaska i tako dalje, mi kao projekat baš podržavamo cirkularnu migraciju. I odlazak i povratak. Znači, potpuno je okej da ti svoje parče sreće pronađeš u inostranstvu, samo nemoj da zaboraviš da ovde uvijek ima nekih ljudi koji su spremni da te čuju, saslušaju, da ti požele dobrodošlicu ili da te na kraju krajeva povežu sa nekim super, kako da kažem, ono, s nekim drugim super ljudima koji su povratnici i ovde rade neke odlične stvari. A ja se nadam da ćemo u budućnosti moći kada na ovoj novoj poziciji sigurni smo budeš napredovao i budeš radio neke svoje super nove stvari, da će biti prilike i da kada nam se neki klinac ili ono, mlad dečko ili mlada devojka vrati iz Amerike i kaže, znate vi neki super tim ovde koji to razume kroz što sam ja prošao, da će mi reći, naravno, evo ti je Marko, javi se čovjeku, on je prošao taj put pre nekoliko godina i sad ovde radi neke super stvari. Tako je, tako je. I zaista mislim da je ova kancelarija trebala postoji jako davno. Mislim, uopšte nije dovedeno u pitanje i divna je stvar koju radite i mislim da dosta pomaže. Meni lično bi pomoglo da sam imao prilike da slušam i proživljavam druga iskustva, sigurno bi mi pomogla mnogo više. A opet sa druge strane, i slažem se, cirkularna migracija je divna stvar, jer da mi je neko rekao, evo znaš i sam, da će kraft piva ovako da zažive u Srbiji, ili hrana, ili ceo pokret koji imamo, zaista je neverovatno. Mislim, ne znam koliko brojimo kraft pivara sada, pre 10 godina, da li smo mogli da zamišljamo to uopšte? Pa dobro, da, menjaju se stvari, ali deo te inovacije su i ljudi koji se vraćaju. Znaš, ne postoji... Upravo to, ja mislim da su oni tu možda i ključni faktor. Ne postoji inovacija bez iskustava koja dolaze sa nekog drugog mesta. To čak nije ni pitanje putovanja. Ljudi koji provedu neko vreme u Srbiji, pa odu negde drugde ili se vrate u svoju zemlju, isto su promenjeni za iskustva koje su imali ovde. Je li imaš neku poruku za nas za kraj ili za ljude koji slušaju? Pa poruka bih... Definitivno mislim da svako treba da ima to iskustvo, svako ko može da ga priušti. I ti programi, kako sam ja krenuo, mislim, ja nisam ni mogao da pretpostavim gde ću da završim kroz jedan program, jer svi smo čuli raznorazne priče. I kao što sam rekao, gomila naših klinaca ode relativno mladi, odu tamo i ne iskoriste pun potencijal tog programa. Meni se zadesilo potpuno jedna neverovatna priča. I zaista bi ohrabrio svakoga da to uradi, uopšte to nije na kraj sveta, nije neki bauk, ta Amerika uopšte nije daleko. I mislim da će biti divno iskustvo i apsolutno nema granica. U najgorem slučaju videće tu Ameriku i vratit će se. A u najboljem slučaju, ko zna, vrlo moguće da će sedeti ovde i pričati neku neverovatnu priču. Hvala ti, Marko. Bilo veliko zadovoljstvo da razgovaramo danas. Sa ovim završavamo današnji podcast. Biće nam i veliko zadovoljstvo da ostanemo u kontaktu sa tobom, ne samo ja, nego i sve kolege iz tima. Tako da mnogo ti hvala što si odvojio vreme i hvala ti što si bio gost danas. Hvala tebi, Uroše, i uvek ću se rado odazvati vašem pozivu.